Ja društvo, dobro vi došli na moj kanal i u moju kuhinju. Opšte poznato, ja sam Danijela, majka, domaćica, žena i stalno nešto muljam, kuvam, pravim i šašala sam, pa želim sve to da podelim s vama. Bilo kako bilo, ajmo danas da napravimo jednu, pa nazovimo je neobična slatka pogača. Vidjet ćete zašto. Treba će nam jednu pola kilograma brašna, i klasično dizano testo, znači malo soli, ništa specijalno, mislim isto kao i do sad, pravimo, ima već 3-4 recepta kako pravim dizano testo, tako da nije ovaj božije slovo, evo i malo šećera, da to pomogne kvasu, da kvasac raste, malo ulja i mlake vode. Pa se vidimo kad umesimo testo. E, društvo, kad smo umesili testo, koje je jako lepo, meko je, a ne lepi se, što možete da vidite, naprosto ćemo ga ostaviti da poraste, pa boga mi, skoro dok se ne odvostruči. Ponavljam po ko zna koji put, sve to zavisi od samog brašna, od kvaliteta kvasca, od temperature u samoj prostoriji, svakako treba da naraste, da nadođe, kako god to zvali, pa se vidimo tada. E, društvo, vidite da naše testo nešto naraslo. I šta radimo dalje? Vrlo jednostavno. Ovdje imamo samo dve jabuke, a vi ćete prilagoditi i uzeti onu količinu koja vama treba za vašu količinu. Imamo nešto malo pekmeza, imamo kavu za kuglof. Ja sam ga ovako pobrašnila, znači prvo sam nagrunjila i pobrašnila. Šta radimo? Testo nećemo da radimo ponovo. Tako kako je, vlažne ruke, ruke koje ste pokosili, odnosno na koje ste stavili nešto malo ulja, može, ne mora, lakše je kad ima samo malo. Uzet ćemo ovako jednu malu gubicu, na dlan, i evo ovako, stavit ćemo nju, sad vidite kolisna rupica, znači zaista jako malo. Napravit ćemo lopticu, ovako, ponovo u lopticu da oblikujemo, spustit ćemo u kalup koji je pogrešnjen. Naizmenično ćemo, uzimamo malo pekmeza, malo ovih jabuka, pravit ćemo ove kuglice, evo vidite. Sve se to lepo vidi. Evo vidite, upakujte, napravimo lopticu, spustimo u plah. I sve tako dok imamo materijala. Nije nikakav problem, znači kad poredamo i pokrijemo dno, nastavimo dalje, idemo u visinu. Pa ćemo, vidimo na kraju šta smo dobili. I evo društvo, kad smo mi napravili to što smo napravili, ne znam kako bi to mi nazvala, dovoljno je da samo ovako malo prospete ulja preko, zaista malo, i opet ćemo ostavimo testo da još malo naraste. I evo društvo, kad je naše testo u kalupu ovako naraslo, vidite da se kalup skoro potpuno popunio, ja stavljam u hladnu režbu. Uključim režbu na nekih 150-160 stepeni i stavljam u hladnu režbu. Vidjet ćemo se kad bude gotovo. I evo društvo, pošto smo ga izvadili iz režbe, u našu čudnu pogačku ili šta li god, u kuglofu, ja sad držim to tako, pa ajde da probamo da ispresamo, da vidimo će da izaći. Evo ga. Ko pijan iz kapane, ovaj u kapanu. E, pošto sad s ove strane lepši, ovako kako stoji, vidite ovdje sve od toga kako su u stvari rasle one naše loptice, vama na volju. Ja ću uzeti malo šećera u prahu gore. To je to, da kažem, ukrasila sam ga. Mada nema potrebe.
vama na volju kako ćete da redete. Da li ćete okrenuti drugačije i napraviti, pa prosto odlamati one loptice, ili ćete seći nožem, potpuno nebitno. Evo, ja ću samo pustiti malo ovako šećera. Poželjali smo se snega, Bože moj, nije ga bilo dugo. To moraš da ga editiram. E, sad ćemo ga ostavimo malo da stane. Opšte poznato testo ne seče nikako dok je vruće. Pa ćemo da ga isečemo, čisto da vidimo kakav je presek. Ja, društvo, pošto su moji ukućeni jako nestrpljivi, ovo se nije ni ohladilo kako treba, nije ni stalo malo, a ajte da vidimo šta smo mi tu dobili. Znači, ja ću ovako seći nožem, kažem, možete da odvajate i onako loptice, samo da je okrenete na praške, ali nekako mi se čini da ovako zanimljivije. A sad kad izvučemo ovako parče, imamo s jedne strane malo pekmeza, može da se vidi, a s druge strane imamo malo jabuke. Evo ga. Evo sad ću ja to da isrečem još koje parče, pa da vidite čisto i ovu pogaču tako u komandu kako je. Evo ga. Evo. Ja se nadam da vi možete da vidite kako to izgleda. Pa šta da vam kažem, koliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite moj kanal, da postane malo, kako se to kaže, internet pismena i kliknite ono zvonce tamo pa da dobijete obaveštenja kad god postavim novi video. Društvo, prijatno vam bilo.